dobrodošli u novi podcast Radija Kontakt Plus. Ovog puta razgovaramo o aktuelnim društveno-političkim temama. Naš gost je Ognjen Gogić. Ognjene, dobrodošao, mada često se srećemo na Kosovu. Dobro, ja sam ovde prilično domaći, ali u svom slučaju hvala na pozivu i gostoprimstvu. Ognjene, da počnem od početka. Što kažem ja, a početak bi negde bio najaktuelnija tema, to je pitanje Kosova i Savet Evrope. Nisu se našli na agendi u vezi sa zasedanjem i da li je to kraj? Dakle, da li ne postoji definitivna mogućnost da se uopšte razmatra pitanje članstva Kosova? To je definitivno kraj za ovu godinu. To znači da budući da se sada nisu našli na agendi za ovo zasedanje koje predstoji 16. i 17. maja, potencijalno članstvo Kosova u Savetu Evrope stekle nije našlo na toj dnevnom redu. To znači zapravo da je ono skinuto sa dnevnog reda, sad se vrtimo u krugu, ali to je poenta u tome da kada se neće razmatrati prijem Kosova u članstvo Saveta Evrope i to jeste odloženo najmanje za godinu dana. Da to ne znači naravno da će za godinu dana biti situacija drugačija. Možda se ni tada ne nađe, pošto je, dalje će biti isti uslov koji Kosovo vjerovatno neće da ispuni, ali to je sad već godinu dana pred nama, da ne idemo tako daleko u predviđanjima. Ali za ovu sezonu je to zapravo završeno. I to jeste na neki način ishod koji ipak je mogao da se očekuje. Bez obzira na to što je u jednom momentu nastala ta euforija, da ne kažem histerija, oko toga da će Kosovo biti primljeno u članstvo Saveta Evrope po nekoj ubrzanoj proceduri. Međutim, oni koji su to želeli da postignu nisu čuli imali dovoljno političke moći da tako nešto ostvare. Tako da je možda je gore, kako se kaže, ono, od toga da nešto nemate, jeste da to imate pa da onda nemate. Možda je zapravo, ovo je zapravo jedna jako loša situacija, da što se neko poigrao sa očekivanjima Prištine i Kosova, da će moći da izbjegnu pitanje zajednica da uđu u Savet Evrope. I kad se to nije ostvarilo ove godine, ja mislim iskreno da će se izgubiti neko momentum i interesovanje i za neke naredne godine za prijem Kosova. Dobro, pomenuo si ključno pitanje, pitanje zajednice srpskih opština. Veruješ da je to bilo ključno zbog čega se nisu našli na agendi, je li tako? To je zvaničan razlog zašto se Kosovo nije našlo na agendi. Prvo da ponosimo to, dakle, ovdje smo bile prebrojavanje, da kažemo, glasova. Dobro. Dakle, nas je da u komitetu ministara za odluku da Kosovo bude primljeno je bilo potrebno 2/3 glasova tih ministara koji tamo sede. I taj broj je potencijalno postojao, dakle, zato što je već broj država članica Saveta Evrope koji priznaju Kosovo dovoljan. Tako da se u tom smislu očekivalo da bi Kosovo moglo da ima tu neophodnu podršku. Ali znači, gledano zapravo države koje i priznaju nezavisno Kosovo, ipak su uskladili svoju podršku njegovom prijavu članstvu Saveta Evrope. I možda bi čak i sada u ovoj situaciji opet bilo 2/3 većine za to, ali mislim da je neko prevladao razum među evropskim državama da se ne forsira i da nije obećavaju početak za Kosovo u Savetu Evrope da se recimo preglasavaju države. I da recimo, na primjer, s jedne strane Ukrajina, koja ima i sama teritorijalno pitanje otvorena, ali i druge moćne države Evrope, kao što Francuska i Italija, da budu preglasane. Dakle, to što je Kosovo sklonjeno sa dnevnog reda je, zapravo pokazuje da ta saglasnost bi možda i postojala dovoljna, ali da se procenilo da jednostavno nije pametno preglasavati se, tako da kažemo. E sada, pitanje je bilo zajednica srpskih opština, da li je tako to je glavni razlog. Ja uvek kad je pitanje zajednica ne znam šta je razlog, a šta je izgovor. Ja imam svoju tezu da je zajednica zapravo jedna virtualna stvar koja više ima taktičku ulogu u svim tim procesima nego što je uopšte jedna realna stvar koju iko razmišlja. Ali to jeste oficijalno, dakle, stav koji su zauzeli prvo Italija, i to još u vreme rasprave o ovom pitanju u Parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope, kada su italijanski poslanici tražili da se onaj preporuka za članstvo prvo promeni, tako da se zajednica ipak nađe kao uslov. Znači, prvo Italija promenila stav, onda je na te poslije došla Francuska i na kraju Nemačka. Tako, to su vjerojatno 3 najmoćnije države Europske unije, pa onda i Savjet Evrope. Dakle, oni su zauzeli stav da bez opipljivih koraka ka formiranju zajednice Kosovo ne može da bude primljeno. I sad, to je naravno ostalo nejasno što se po tim podrazumeva. Šta su opipljivi koraci? Da, sada u nekom najskromnijem i najlimitiranijem tumačenju to je trebalo da znači da vlada Kosova uputi nacrt statuta zajednice Ustavnom sudu na razmatranje. I to je zaista jedan minimalni uslov
koji se i mogao ispuniti time što bi Kosovo to uradilo pro forme. Ali zašto Kurti nije pristao na tako nešto? Ako je to minimum minimuma, i ako suštinski verujem, možda grešim, ispravim me, dakle ako grešim, mislim da mu to ne bi narušilo ugled u biračkom telu. Ili možda ipak bi? Ja sad pokušavam da isto odgovorim na to. Želim se osvrnuti na to, ali samo ako mogu da završim prethodno Naravno. ovu priču. Ja mislim generalno da su čitava ova stvar vezana za Kosovo u Savetu Evrope, da je više jedna geopolitička i geostrateška igra nego što se ticalo toga da li Kosovo ispunjava standarde ili ne za članstvo. I da je to više nastalo kao ideja kada je Rusija napustila Savet Evrope, onda je došlo do inicijative da se Kosovo što pre zapravo primi, da se iskoristi to što Rusija više ne može da sprečava niti u Komitetu ministra, niti u Parlamentarnoj skupštini. I tu je verovatno ima nekih kalkulacija u pozadini koje ni ja ne mogu da odgonetnem. I to je jasno da je Nemačka bila ta koja je to zapravo tu ideju gurala. E sada, ja mislim da ovde kao što je iz geopolitičkih razloga se Kosovo želo ubaciti, da je tako iz geopolitičkih razloga i to zaustavljeno. Dakle, previše naivno misliti da bi zajednica srpskih opština kao neka asocijacija opština koja ne zna da li više ima 100.000 stanovnika zapravo, da li ona toliko veliki uslov za te zemlje koje ne znaju ni u kojim se opštinama radi. Ja mislim da tu pre postoji to njihovo neravanje snaga unutar Saveta Evrope, da je recimo moja neka teza je da su možda recimo Italija i Francuska bile protiv toga da Nemačka demonstrira svoju hegemoniju time što uspeva da ugura Kosovo mimo svih pravila, mimo svih procedura. Drugo, u Savetu Evrope da postoji veliki broj zemalja koji imaju otvorene teritorijalne pitanja. Prvo red Ukrajina, ali onda Jermenija, Azerbejdžan, Gruzija, Moldavija, Bosna i Hercegovina. I jednostavno mislim da se shvatio da opasno do presedana, zaboravio sam pomenuo Španiju, dakle, koja ima najmanje dve oblasti, Kataloniju i Baskiju, koje su isto nekim, gde postoje pokreti separatistički. Tako da ja mislim da je Španija bila jako protiv uopšte svega ovoga. Tako da ja mislim zapravo da je prevladalo to da su te evropske države ipak shvatile da nije najpametnije iz više razloga forsirati članstvo Kosova, a da onda ponovo zajednica iskorišćena kao izgovor i kao što se nešto se zapravo svi su mogli pretpostave koji će biti Kurtijev stav o tom pitanju. E sada, vaše pitanje je bilo, su tvoje pitanje, kako smo Da, ovaj razgovor. pa prosto rekao si da je slanje statuta Ustavnom sudu neki minimum minimuma i to nužno ne znači formiranje zajednice srpskih opština. Da li je moguće da Kurti smatra da je to čak korak koji bi mu naneo štetu? Ja I da mislim li bi mu ovako, naneo štetu? koliko ja sada pokušam da saznam. Pritom moramo, i oprosti još ovo da dodam, dakle moramo da imamo u vidu da on već vrši pregovore o novim izborima. Da, i ovako, tu postoje dva momenta. Prvo jeste način na koji on sad vodi politiku i način na koji on do sada se odnosi prema pregovorima. I tu je on zaista, svidio se nekomu ili ne, dosadan. Da ne kažem tvrdoglav. Da. Evo, ajde koji mi se ne sviđa dvosledan, kada ćemo tvrdoglav. Dobro. Dakle, on jednostavno nije nikada pokazao neku preternu spremnost da pravi kompromise i neku Jasno. preternu fleksibilnost. I on nekako zaista, kad je zauzeo neki stav po nekom pitanju, on ga nije menjao. Znači, razliku od srpske strane, koja je po principu kreni stani, koja se onda se izgubila u svemu tome šta se zapravo radi, on je vrlo jasan i predvidljiv u tome šta radi, on ima neke vrlo čvrste stavove od kojih ne odstupa. Dakle, on je i nekako se profilisao kad je ušao u politiku koja nekako se oštro protivi svim garancijama koje su dati Srbima na Kosovu. Dakle, on je prihvatio neki stariji plan, a kamoli tu nadgradnju stariju planu u vidu zajednice srpskih opština. Tako da, on bi zaista napravio kopernikanski obrt, da ne kažem onaj salto mortale, time što bi sada promenio poziciju po pitanju zajednice. E sada, da li bi on to mogu da uradi kao neki trik, da samo obmane sve da je napravio kao preokret, opet ne liči na njega. Dakle, onda je poslao nacrt statuta Ustavnom sudu, to ne garantuje će biti zajednica formirana. Naravno. Prvo, zato što ne znamo kada bi došla na red ta uopšte presuda. Drugo, i ta presuda, recimo, možda bi oni poslali verziju statuta koja bi bila neprihvatljiva za Ustavni sud koji bi odbacio to. Treće, sve da Ustavni sud potvrdi statut, on opet nema način da Ustavni sud njega natera da on uđe u dalje korake. Tako da bi zaista pragmatično gledano on mogao da napravi taj korak koji ga ne bi puno koštao i da onda uvede Kosovo u Savet Evrope, međutim, to ne liči na njega. Da. Jednostavno, to nije on da tako pravite, to zvuči kao nešto što bi radio recimo Dritan Abazović, na primjer, u Crnoj Gori.
ali Kurti nije, u sudužu pošto je Dritan Obazoviću, ali Kurti nije takav pragmatičan, tako pragmatičan je političan i nije neko, ne znam kako da li ta izraz odgovarajuća, ali nije prevrtljiv u tom smislu. S njim mi znamo na čemu smo. Ako mu mnoge stvari možemo zameriti kao Srbi, kao Srbi na Kosovu, kao srpska strana u celosti, ali mi makar znamo na čemu smo, ja to cenim, kod bilo koga, pa i političkog protivnika. E sada, pitanje je bilo takođe, da li bi, šta bi mu više škodilo? Da. Ja mislim da on, i tu postoje naravno, verovatno, neko razmišljanje, kalkulacija o tome. Dakle, moj stav je da bi on, on je ovo odbio iz principijalnih razloga. Dakle, ne zbog pragmatizma i ne zbog kalkulacija, ali mislim da su mi kalkulacije, ukoliko bi se njima bavio, isto pokazale da zapravo bi koraci ka formiranju zajednice ga više koštale, da bi mu više zapravo oduzeli u biračkom telu, nego što bi članstvo u Savetu Evrope donelo, iz razloga, evo samo ću tu završiti, prvo što Savet Evrope zaista u kratkom roku ne bi donio neke benefite u svakodnevni život ljudi. Naravno. Dakle, oni su, kada je Kosovo postalo 16. maja član Savet Evrope, 17. maja građani ne bi ništa osjetili kao neki boljitak, to je sada prestiža neki, ali ništa konkretno. A drugo što mislim da je to, da je nekako vjerojatno svjesno toga, da je on sve vreme gradi taj jedan imidž nekog beskompromisnog borca protiv garancije za Srbe na Kosovu i zajednice i da onda se napravi taj kopernikanski obrat. Mislim da to opozicija, ja da sam opozicija njegova, ja bih znao kako da iskoristim to protiv njega. I pretpostavljam da to znaju i oni ostali. Tako da verujem da je procenio da bi mu to ipak oduzelo više u oči izbora. A zar mu nije oduzela odluka o zemljištu Visokih Dečana? Pa možda je to, da, to odlično pitanje, moram da razmislim o tome. Možda je tu već video, recimo, da... Teško je tu reći, zato što, evo šta drugo postoji kao rizik u tome, da recimo, onda recimo uputio nacrt statuta Ustavnom sudu, mi opet ne znamo da li bi bilo izglasano članstvo Kosova, znači on bi vjerojatno dobio uverenje. Da. Možda to rizik koji, jer njemu kada je upisana zemlja, kada je vraćena zemlja manastiru, tad je zaista delovalo svima kao da je on uveravan bio da je to dovoljno. Ja verujem da jeste, ja verujem da njemu neko došao i rekao samo radi to, ništa ne brini, mi ćemo sve ostalo da sredimo. I onda sam suočio sa tim što smo mi imali, recimo kao što je Beograd imao iskustvo kroz te pregovore sa Evropom po raznim pitanjima, a to je da jedan uslov zamene drugi. Da ono što smo imali mi, recimo, završimo sa Hagom, oni kažu Kosovo. Da, da. E, i to je imao sad Kurti, on je završio sa Dečanima, a onda kažu zajednica. I sad možda ispuni i to, možda opet ne bi to bilo, da ne bi bilo nagrađeno članstvom. Ja mislim da ne bi, iskreno. Iz ovih razloga koje sam naveo, mislim da to više geopolitička stvar zapravo nego da se neko baš bavi time da li je Kosovo, koje meri ispunjava standard ili ne. Tako da, mislim da je to, da, odlično je ovo bezdečno pitanje, ali kako kažem, to je sada neko razmatranje svih tih faktora i sad šta preteže. Ali mislim generalno da on je bacao suzavac svoje vremena u parlamentu Kosova zbog zajednice. Pa bacali su suzavac i na severu Kosova, mada ne on direktno, ali da, izglede to ovaj određena. Koje postoji jedno kritično pitanje u njegovoj političkoj karijeri, to meni deluje kao zajednica. Da postoji nešto, ako postoji jedna stvar da kažete po čemu sad Kurtija pamtimo, shvatamo ga, to je to kako ide onaj slogan na albanskom zajednica. Zajednica neće proći, zajednica nukaljon. I mislim da je to nešto što mnogo više, jer je ta priča Republika Srpska, da. Mislim da je to nešto što je on svjestan da bi njegovi politički protivnici znali da iskoriste protiv njega, a zaista nije u toj meri... on do sad delovao nedosledno po drugim nekim potezima koje vuku. Mislim da je nešto što bi zaista moglo da bude iskorišteno protiv njega, ali mislim da je pretežni razlog ono što sam rekao, to je što njegovo biće se opire tome da... Da li je onda odluka o izborima, to jest pregovori koji se sada vrše, ima veze sa zajednicom i sa tim da je možda zaista suočen sa pritiskom međunarodne zajednice da mora da preduzme neki korak? Ako ja mislim oko izbora, to je pre svega uslovljeno time da se izbori generalno približavaju. Dakle, Kosovo bi najkasnije išlo na izbore u februaru ili martu sljedeće godine. Da. Znači, mi smo već u predizbornom periodu, to je koliko, to 6-7 meseci, 8, koliko već ima. I onda tu generalno i Kurti, kao i bilo ko drugi na vlasti, onda razmatra koji je najpovoljniji period. Dobro. I da onda vratno uzima opet više faktora u obzir. Neki kažu da ima veze sa dijasporom, kad je dijaspora ovde na letovanju. Da. Nekim drugim i kažu Albanci, recimo, da oni takako vodi računa o izbore za Bijelu kuću. I da ne želi da čeka se Trump vrati u Bijelu kuću.
to postoji percepcija da ipak je to neka podrška Amerike se ipak doživljava na Kosovu kao nešto najvrednije što Kosovo ima. I onda mislim da postoji strateški odnos prema birača, prema tome ako bi došao Trump, pa možda baš da ne sedemo Kurtija jer će da ga izbriše. Tako da bi zapravo, šta je zapravo računica, da bi povratak Trumpa u Belu kuću Kurti dodatno umanjio podršku i da bi stvorio manju spremnost birača glasa za njega. Tako da on zapravo ne želi da onda da rizikuje da se to desi, da on želi prvo da osigura svoju poziciju pre toga. E sada, vezano za zajednicu, mislim da tu, da taj pritisak generalno, on će da jenjava, da što, kako kažem, prošlo sad voz za Savet Evrope, nema, mislim, zahtjev da se formira zajednica je konstantan, on postoji godinama, Da. bez ikakvog značaja, ali sad ne postoji ništa čime bi Zapad mogao da ustavi dodatno Kurtija, da kaže, ako sada nema zajednice, nema ne znam čega, Savet Evrope je otišao, to je propuštena šansa, i ne postoji ta druga nagrada ili kazna koju oni imaju za njega. Ali, zajednica ima ulogu u drugom smislu, što ova sad situacija će njemu da omogući da raspali resantiman, ta ozlojeđenost, da pokaže Albancima ponovo kako su protiv njih ovi na zapadu sada. Jer oni imaju tu kartu isto izolacionističku, on ima Da. taj odnos da isto želi da stvori taj resantiman kod Albanaca kako su zapravo oni obespravljeni, kako su prema njima nepravedni. I mislim da njemu ovo zaista odlično dolazi. Znači da on kaže, eto, nas je sad Zapad izolovao zbog zajednice, zbog Republike Srpske na Kosovu. I Da. da zapravo to onda njemu omogućuje da stvori taj resantiman, jasno o tome je reč, kod ljudi da toj bazi ih obiliše. Tako da je ovo odličan tajming da počne da radiš na zapravo izborima. Dobro. Dotakli smo se izbora. Interesuje me šta misliš, šta dalje oko dijaloga. Dakle, približavaju se izbori, Evropska unija, Sjedinjene Američke Države. Mi praktično evo sada ne znamo da li će uopšte biti postignut dogovor oko dinara. Ako bude postignut ili ne, nevezano od toga. Imamo Ohridski sporazum, odnosno dogovor u vezi sa načinom implementacije Briselskog sporazuma. Od toga nema ništa ili kako? Ja mislim da je dijalog već jako dugo priča na aparate i da samo ne postoji hrabrost i da neko dođe da pritisne dugme i da ugasi te aparate. Zaista, on je klinički mrtav, jednostavno. I nema način da se, ono, možda on je mrtav, i ne postoji način da se u njega vrati život u ovom formatu. Mi smo sa dijalogom završili i to se vidi po tome što ti sastanci silni ne služe ničemu, u smislu da Kosovo donosi jednostrano poteze, a onda čekuje se Beograd prilagođava njima. A gdje suština dijaloga se napravi sporazumno rješenje, pa se onda radi na njegovom sprovođenju. Znači, to je davno iza nas, a pritom i ti sporazumi koji su postizani, kao recimo ti sporazum Brisel Ohrid od pre godinu i nešto dana, oni su ostali mrtvo slovo na papiru. Dakle, tu generalno nije realnih pomaka bilo ka njihovom sprovođenju. Da. Tako dakle, da s jedne strane mi nemamo nove dogovore, a i one dogovore koji su postignuti se ne sprovode, a još na sve to, ono što je dogovoreno pre se urušava. Tako dakle, da to je jedan, ja kažem, slobodan pad. Tako da tu ne postoji, to čak više nije nešto što kaže ni krizni menadžment, to više nije ni da se makar neka situacija koja je urgentna, da se ona adresa kroz dijalog. To je sad stvarno nekad i žalosno gledati zapravo tu ogromnu nemoć koju pokazuju ti poslanici. Tako da ja od dijaloga stvarno ne očekujem ništa i kao je potrebna neka nova paradigma, da popravo neki novi pristup, ali ne znam šta bi on podrazumevao, niti ko bi ga ponudio. Ali mislim da je glavna stvar to da ipak slede ti izbori o kome smo isto puno pričali, dakle i za Evropski parlament koji su u junu, a posle novembra za Belu kuću, i da tek kada se neko iskristališu nove situacije u tim administracijama, dakle što u Briselskoj, što i u Vašingtonskoj, tek onda možemo da vidimo da li će i Evropa i Amerika da imaju nekakav pristup na ovaj dijalog. U suštini, ono što može se desiti to je da mi nastavimo da budemo u ovom stanju zamrznutog konflikta u kom smo zapravo, koji se onda povremeno odmrzava izbijanje kriza. Da, to je sada moje pitanje, upravo u vezi sa krizama. Ako imamo sada period neke stagnacije u smislu dijaloga, imamo period stagnacije u smislu toga da nema dogovora novih, nema implementacije, a čekaju se izbori u vezi sa Evropskim parlamentom, ako se, Da, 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 da. i sa Sjedinjenim Američkim Državama. Da li postoji mogućnost eskalacije? A moramo da imamo u vidu da je prošla godina bila jako burna i praktično imali smo jedan oruženi sukob, a ono što se događalo recimo u Zvečanu, gde je bila najozbiljnija situacija u dva navrata, 26. i 29. maja, takođe je bilo na ivici skoro pa sukoba između mislim, većeg sukoba, neću reći oruženog, ali većeg sukoba između građana i policije i KFOR-a.
E sad, moj govor jeste da ne možemo da isključimo opasnost od rizika od eskalacije zbog toga što postoji punja zapaljivog materijala. I sada moramo biti na oprezu, dakle da postoji mogućnost. Eto, malo generalno složenija stvar, ali ću na to posle, čita taj kontekst u kom se nalazimo, ali vezano za sam, prvo za u riziku od eskalacije, dakle, mi smo negde od jeseni 2021. godine, je Da, počelo zapravo da. sve. Kada je nekako korona popustila, više nije bilo pandemije u prvom planu i onda je ona bila prva ona kriza sa tablicama iz Srbije, Da. njihov ulazak. I sad to je recimo ta eskalacija trajala i dalje se intenzivirala i 22. i 23. i onda su dva ključa ta momenta bila prvo ona tuča u Zvečanu, a Da, posle preuzimanje kontrole nad opštinskim da zgradama. pomoć specijalne policije i onda to eskaliralo u onu tuču. Kako bi to nazvao drugačije, a onda na kraju septembra opet u Zvečanu, odnosno u selu Banjska, smo imali onaj oruženi napad Da. koji se završio ljudskim žrtvama. Ali, i da, sad da kažem, ako je to bila neka vrsta gradacije do tada, dakle da je sukob eskalirao, to je bio neki pik, odnosno vrhunac, posle koga zapravo smo neko počeo da deeskalira situacija. Treće su problemi rešeni, da šta više, odnosno nasli novi problemi, kao što je među vremenu zabrana dinara, ali delo je kao da zapravo od Banjske rizik od nasilnih konfrontacija da je manji. Da zapravo su tenzije ipak spuštene u određenoj meri. To nije nužno pozitivno i samo po sebi pozitivno, zbog toga što to zapravo šta je došlo posle Banjske. Dok smo mi pre toga imali akciju reakciju, da jedna strana uradi neki provokativni eskalatorni potez na koji druga reaguje, pa smo onda u spirali. Nakon Banjske smo u situaciji da jedna strana provocira, to je Prištinska, a druga strana se povlači. Da. To je srpska. Ja Da. sad ranije, ja sam u svojim nastupima bio podjednako kritičan prema jednima i drugima, govorio ovi su odli ovo pogrešno, ovi su govorili što je možda još i gore. Međutim, mi zaista od Banjske ne možemo da izjednačimo odgovornosti. Da kažemo da obe strane treba da ne zna šta. Zato što srpska strana se povlači. Jednostavno se povlači. Tako da, za tango je potpuno dvoje. Tako da sad u ovoj situaciji ne postoji rizik od eskalacije, tako da nije veliki rizik od eskalacije, ali jeste veliki rizik od toga da se krše prava Srba na Kosovu Da, to i je od toga bilo moje zapora. novo pitanje, zapravo neko pitanje s kojim bismo zaključili da li onda da očekujemo nove jednostrane poteze Prištine, jer ono što smo videli u poslednjim mesecima, ali čini mi se nekako najočiglednije od eksproprijacije na severu u Zubinom Potoku, onda onaj pokušaj u Leposaviću, a pritom imamo novu eksproprijaciju u Zvečanu o kojoj se malo zapravo govori. Imali smo onda odluku o dinaru, imali smo odluku o zabrani uvoza srpske robe, koja je praktično još uvijek na snazi, a koja je usmena i nema je nigde na papiru. Onda imali smo različite neke akcije, dobro, što se negdje očekivalo posle Banjske, ali hoću da kažem, deluje mi da stalno nalećemo na nove i nove stvari koje otežavaju život građanima. Da li da to očekujemo u narednim Da, kada sam mesecima? tu malo što napravio, zaustavio sam se, rekao sam da nešto kažem posle, Da. pa ću se vratiti na to, to je odgovor na pitanje ujedno. Dakle, neko postoji ta stvarno stvar koju kao svi bežimo nekako od nje i svi kao to je onako veliki slon u sobi koji kao pravimo se ga ne vidimo. To je status Kosova. Znači, to je jednostavno nerešena stvar. Dakle, Kosovo sebe smatra nezavisnom državom, Srbija to ne priznaje, čovečanstvo je podijeljeno po tom pitanju i Kosovo je ono što se kaže polupriznati, delimično priznati entitet. I to je po sebi samo faktor rizika. Dakle, što u toj situaciji, kad imamo taj status quo, onda jedna strana može prvo da ga promeni. I to je ono što se puno dešavalo u istoriji sukoba. Dakle, ili ta država matična od koje se odvaja teritorija secesionistička pokuša da to povrati, pa primeni nasilje. To kod nas nije slučaj, dakle Srbija nema pretenzije da proba da uspostavi suverenitet nad Kosovom oružanim putem, sada, u budućnosti ne znamo što će biti, ali onda postoji druga mogućnost, a to je da ova druga strana, dakle taj pokret koji nije dobio puno priznanje, da proba primjenom nekih nasilnih mera, metoda da to izdejstvuje. Da. I to se zapravo nama desilo posljednje 2-3 godine. Dakle, kada je vlast u Prištini, kada je vlast preuzeo Kurti, on je video da zapravo taj dijalog vodi ka nekoj normalizaciji, opet je da ne eufemizam i nejasan pojam, ali da ne vodi ka onome što on želi, a to je da dobije priznanje Srbije, strane, to su Kosovo strane Srbije, bilo de facto, bilo de jure. I onda zapravo počeo pravi krize, na koje je Srpska strana odgovarala, kojima je želo da iznudi priznanje zapravo. Jer to nije to krio, mislim, nije to sad moje neko genijalno Naravno, on tumačenje. javno o tome i govori. On zapravo govori, ovo sa dinarom, kad je izbila situacija, on je rekao, rešimo to, nek prizna Srbija Kosovo. Neke centralne banke se međusobno priznaju. Onda, kada je bilo za izbore, recimo, zabranu izbora, on je rekao, može,
ali da dogovorimo, napravimo međudržavni sporazum. Dakle, on svako pitanje napravi te krize i za tablice svoje vreme, da. Više karte, da bi ga vratio na pitanje međusobnog priznanja i da bi to držao na agendi. I sad u tom smislu moj odgovor je sledeći, da će onda to nastaviti da radi. Dakle, ovo za Savet Evrope je ipak poraz. Bez obzira što mislim da on nije bio lud za tim, ali to je ipak poraste njegove politike, to što je ipak bi članstvo Kosova u Savetu Evrope značio neki korak ka sticanju pune međunarodnog priznanja nezavisnosti. I to nije uspelo. Tako da ja vjerujem da će biti frustriran time, da će biti frustriran zbog toga što je osujećen u tome. I ja očekujem zapravo vrlo brzo neku novu eskalatornu potez. Dakle, da li da to bude strože sprovođenje ove uredbe o zabrani dinara, ili možda se otvori ono pitanje koje je najosjetljivije, a to je pitanje bolnice škola, koje su za Kosovo nelegalne, zato što ne rade po zakonima Kosova. Tako da ja očekujem, i to mi moramo biti svesni toga, da će on pre ili kasnije, posebno ako ostane na vlasti nakon izbora, a po svemu sudeći hoće, sve prilika je tako, da će praviti neke nove eskalatorne poteze, očekujući odgovor srpske strane, sa namerom zapravo da drži na stolu pitanje međusobnog priznanja kao rešenje za sve te krize. Tako da treba da budemo, da računamo sa tim i da budemo koliko toliko spremni na ono što dolazi. Dobro, a da li onda, evo za kraj, Beograd može nešto da učini po tom pitanju? Pogotovo imajući u vidu ono što se dogodilo u Banjskoj. Mi smo videli da je Beograd pasiviziran od tada. Mislim, vrlo je malo, realno gledano, mislim da je i malo tog, ne znam da li se slažeš, da je malo prostora u kojem je Beograd i mogao suštinski da reaguje na neke stvari. A to je sada... Da li sada, dakle, imajući to sve u vidu i s obzirom na to kako je ranije reagovao, onda smo imali Banjsku, onda vidimo kako posle Banjske reaguje, da li može uopšte da odgovori na ono što bi onda Kurti preduzimao na terenu? A to je, da, plašim se da smo sada nekako mi sebi vezali ruke, odnosno Beograd sebi vezao ruke, time što je sada odgovarao na te krize krizama. Da. Dakle, na tu, da je pokušao da Kurti eskalira krizu, mi smo reagovali eskalatorno takođe. I onda smo tu prilično potrošili kredit. I prilično smo tu, srpska strana je prilično tu sebi otežila poziciju. Tako da zapravo na neki način je ovaj pasivni odgovor, tako kažem, ali možda je to bolja reakcija, da što smo ipak negde prepustili, recimo svojevremeno je bio i sazvano sednica Saveta bezbednosti u početku februara zbog zabrane dinara. A onda je nakon toga ipak evo došla neka reakcija u smislu da Kosovo ipak nije primljeno u Savet Evrope. To su neki mali koraci, neke male pobede, da kažem, srpske strane, ali jednostavno se plašim kada vi imate nekoga ko želi, ko provocira, ko hoće sukob. To je jako pitanje za razmišljanje, to nemamo odgovor, koji je adekvatan zapravo odgovor, da li da se povlačite, izbegavate ili da odgovorite. Odgovor je pokušan na način koji nije bio adekvatan i to se vratilo kao bumerang. Tako da, bojim se da nemamo odgovora, neko to ostane pitanje za razmišljanje za sve koji nas slušaju, šta treba raditi sa tim, ali ono čega moramo se uvek nekako prisetimo, to su dopravo dve stvari, a to je da je Zapad, koji je ovdje medijator u ovoj situaciji, on je prisrstan medijator. Dobro. Dakle, zapadne države koje vode proces, one favorizuju Kosovo i žele da vide da Kosovo bude nezavisna država na kraju ovog procesa. Znači, to ne ide na ruku srpskoj strani, a drugo je što postoje ovi globalni sukobi kao što su Ukrajine i Gaza. I mislim da, eto, ako ću da dam neku preporuku, recept, to je da ne treba igrati taj tango sa njim. Dakle, ako on provocira i traži đavola, ne treba zapravo odgovarati, što se kaže, ljutom travne ljutu ranu. Znači, to je neka vrsta poruke da se, eto, prosto mirno i nekako pacifistički proba odgovarati na te stvari, da se ne bi gubio kredibilitet makar. Ovo je definitivno pitanje za kraj onda. Naveo si me na razmišljanje da bi onda možda lokalna zajednica, iako je devastirana posle sukoba u Banjskoj i svega unazad godina, dakle unazad nekoliko godina, nije to sad samo Banjska. Banjska jeste narušila zajednicu, ali ja zapravo verujem da su sve one godine od početka integracije narušavale zajednicu na jedan način. Da li lokalna zajednica i lokalni političari, pa i civilni sektor mogu u tom smislu da daju svoj doprinos i da nekako budu aktivniji u tome da, eto, na taj pacifistički način pokažu međunarodnoj zajednici šta se ovde događa, odnosno koje su posljedice onoga što Kurti radi na terenu?
Mislim da to... Jer, oprosti Ognjene, dakle sad neki moj lični osvrt. Mi smo imali niz tih reakcija, ali ja suštinski verujem da bi se došlo do reakcije na reakciju, potrebno je da ta reakcija bude pacifistička, ali i da bude konkretnija. Dakle, ja, nažalost, iako sam učestvovala u nekim saopštenjima, ne verujem da su saopštenja jedini način da se ukaže na nešto. Na mnogo tu ima pitanja i odgovora, ako pridemo kralju, ja bih rekao ovako dve stvari. Prvo, da ono, moramo da se držimo, kako kaže, moramo da budemo svesni da je ovo jedna teška situacija koja ne može preko noći da se promeni i da ne postoji jedan čarobni štapić ili potez koji mi možemo da uradimo pa da se odjedno sve to nestane i promeni. To ću kažem, to je ipak mnogo, zavisno od mnogo faktora, jer sad je ovo jedan period, jedan period pa nekog vremena, par godina, možda i duže, ne znam, kada zapravo, mislim, ko smo mi već uveliko, možda Da. koliko izlazimo iz njega, kada zapravo, kao kažem, traje neko nevreme i kada vi za zaista morate nekako da tu, nekako se, držite se, vežete se i čekajte da se ipak malo stvari razvedre. I ne postoji tu laki, brzi izlaz iz ove situacije. To je prva stvar. E sada, vezano za ovo šta bi mogla da uradi zajednica, ja mislim da... Jer, oprosti, samo ovo da dodam. Sad, znači, šta je poenta? Poenta je da zajednica nekako imam utisak, stičem utisak da isključivo čeka na neku reakciju Beograda ili neki znak Beograda da bi nešto uradila. To što je Beograd tako naučio zajednicu da bude, a Beograd je potpuno Naravno. dezorijentisan. Beograd ne zna šta treba da radi. Pa, upravo, upravo. Da, i sada, meni ipak ovo, na neki način, ovo sa Savetom Evrope, što kao se zaustavimo, možda je to neki naznak da se klatno menja u drugom smeru. Ili pak je to pre mjesec dana delovalo potpuno Da, nemoguće. da. Znači, potpuno su svi bili obeshrabreni i delovalo je kao da bi to bilo štetno, u smislu zato što bi se Kosovo hrabrilo u tim potezima koje radi, odnosno vlada u Prištini. I to je ipak zaustavljeno. To je neka mala pobeda. E sada, ovo, ja mislim, ono sad zvuči jako otrcano, ali nam je potreban unutrašnji dijalog. Znači, unutar srpske zajednice ovde, ali u generalno među Srbima uopšte, na Kosovu, u Srbiji. Dakle, meni je recimo sad neko, kao više nego ikada, da ovi rovovi koji postoje ovde između srpske liste i svih ostalih, i mislim i stranaka i civilnog društva i medija, mora da se neko Aha, premošćava. okej, razumem. I mora da se traži, mi moramo da radimo zajedno. Mislim, ja to znam kad ljudima kažem ovde da to često nailazi na neku vrstu nekog negodovanja, ali evo recimo ovo za dinar sada situacija. Šta god Dobro. ko misle o vlasti u Beogradu, ali ako Beograd ne nađe neko ne ponudi podršku financijsku, šta da radite vi ovde? Tako je, mislim, koliko god da kritikujemo Beograd, da nema Beograda, ne bismo imali nikakvo rešenje. Pa to, i sad mora da se nekako, mora da se pruži ruka sada. Mislim da smo mi, srpska strana je jako podeljena i jako polarizowana unutar sebe. I sad, možda mi sad opet ko je u pravu ili ko je prvi počeo, ali to više nije važno. Znači, mislim da ako ne nađemo zajednički odgovor, ode sve u propast. To je sada, makar kako to zvučalo nekom jeretički. I ja mislim da tu mora da se traži prostor za razgovor sa tom drugom stranom unutar srpske strane, a tu mislim i na Beograd i na Srpsku listu, da se nađe neka vrsta zajedničkog odgovora i zajedničkih pozicija. Jer ono što se desilo sada jeste da je na neki način je civilni sektor i mediji su preuzeli ulogu koju treba da imaju politički Tako predstavnici, je. da oni govore ime Tako zajednice, je. a oni nemaju tu vrstu legitimiteta izbornog i ne mogu da Ma zavode nikada politiku. naravno. Tako da, a onda s druge strane Srpska lista izgubila reputaciju i kredibilitet. Ali nekako mi se čini da je taj unutrašnji dijalog i pokušaj se premosti taj jaz, ma koliko bili veliki animoziteti, u ključ i uslov da se koliko toliko lakše položaj Srba. Ako mi paralelno sa, ja uvijek govorim da ne mogu Srbi na Kosovu da budu u sukobu sa Vojvodinom sa Prištinom. Znači, ako mi sad u ovoj situaciji nasleta Prištine na položaj Srba koji je evidentan i dalje imamo naše međusobne obračune, onda smo zaista, onda nema na pomoći. Tako da mislim da neko mora da bude veći čovek, da neko mora, a tu sad kažem i apelujem na kolege iz medija i civilnog društva, mora da neko pokaže malo više neke tu velikodušnosti i da kažem bude veći čovek i da pruži ruku ovoj drugoj strani da je pozove na razgovor. Ma kako to bilo zvučalo mnogima da ne mogu da pređu preko toga. Ognjene, hvala ti za ovaj razgovor i na ovom razgovoru otvorio si neka pitanja o kojima nisam razmišljala ni lično, a verujem ni većina naših slušalaca. Dijalog, ali onaj unutrašnji. Eto, to da završimo tom porukom onda. Hvala puno. Do ponovnog gledanja.